i dobrodošli u moj novi video. Kako ste? Šta ima novo? Nadam se da ste dobro. Danas idemo na YSL event za šminku. Imaju event u Milanu za njihove nove ruževe Love Shine. I neću da dužim ovaj intro jer sam jako uzbuđena. Iako je rano ujutro, ustala sam u 6 da bi stigla da popijem kafu, da doručkujem, da se sredim, da smislim šta ću obući, da se našminkam i tako dalje, pošto u 10 moram da budem na eventu. Neću da dužim, već idemo na YSL Beauty event. Znači nisam dobro ni izašla, već se preznojavam. 9:30 je, a napolju ima 300 stepeni. Nije bila verovatno dobra ideja da obučem crnu suknju na 300 stepeni, ali nema veze. Ovo je majica iz Uniqla i suknja iz Stradivariusa i moje ugly shoes iz Manga. Ponela sam svoj tote bag Saint Laurent. Unutra sam stavila vodu da ne umrem. Mislila sam kao idem na Saint Laurent event, pa hajde da nosim i Saint Laurent torbu. I ništa, eto to je to. Nemam pojma kud idem. Poželite mi sreću da nađem gde je. Evo, stigla sam. Evo, dobili smo vodu da ne kolabiramo sa njihovim logom. Mislim, najobičnija voda, ali slatko je. Mislim, ja ponela svoju, ali ne veze, bar mi ide uz outfit, ako ništa drugo. Da, dobili smo vodu, baš lepo od njih. Stigli smo. Preslatko je. Jako sam loša, volim igrala. Ko bi rekao? Super perdi. Grazie mille. Dobila sam bombone. Tamo kad sam rekla da sam loša u igrama, dobijem. Nema šta je, ali jako sam srećna. Idemo dalje. Već idem kući, skoro sam stigla, nisam se javila od kad sam izašla, pošto napolju ima jedno zilion stepeni i ja da čekam samo da dođem kući da se sklonim s ovog sunca jer mislim da me možda lupila sunčanica i da sam možda izgorela. Mislim, ja i da izgorim, to je tako teško, pošto sam tako crna. Da, ali mislim da sam izgorela sve o svemu. Dobili smo paketić, još uvijek nisam zavidjela šta ima unutra, ali jezda je mala kesa, ali dosta je teško. Pa ćemo vidjeti šta ima unutra. Nadam se da nije samo kao Swarovski što mi je dao razglednicu. Ali samo da stignem kući i zajedno ćemo otvoriti da vidimo šta smo dobili od Saint Laurenta. Ali htjela sam da pričamo o izložbi, odnosno o eventu, šta li već. Kad stignem kući, kad stignem u klimatizovano, javljam vam se. Tako, stigla sam kući i još uvijek mi nije dobro koliko sam se skuvala. Znači, sijam se, šminka otišla, frizura davnih dana rekla ćao. Ali da, ništa, ajde da otvorimo poklon od YSL. Sve u svemu, prvo što smo dobili jeste bila voda, to ste vidjeli, još uvijek ima unutra vode, ali mislim, ja ne znam, mi ljudi stvarno padamo na gluposti, ali ovo je bukvalno, mislim, ovo je brand vode, oni su samo zalepili svoj stiker, mislim, ja njihov stiker mogu skinuti i zalepiti negdje drugde. Ali da, voda. Onda ste vidjeli da sam osvojila oni vending machines i tu su ove neke
bombone. Jako sam bila srećna, pošto ja stvarno igre na sreću i ja ne, znači karte ne, igre na sreću, ništa, to zaboravite, ako želite da izgubite, zovite mene. Ali jako sam se iznenadila što sam ovo osvojila, nije kao da svako dobije, tipa možda 2 djevojke samo pre mene su uspele da ovo izvuku. Ali da, te bombone. I sada Star of the Show kesica u kojoj se nalazi neki poklon. Ovo je bukvalno first impression, nisam ni ovako zavirila unutra da vidim šta ima. Ne može ni da se otvori baš tako lako, što je dobro. Evo ga. Ljudi moji, ovo je prepuno proizvoda. Ja sam oduševljena, mislim da vas ne lažem. Ovo je prepuno... Jujuju! Ok, ništa. Ajde da krenemo od ovoga. Wow! Dobro, da se saberem prvo. Ovo je Love Shine, to je njihova nova kolekcija za koja je bila ovaj event. I kada se otvori, unutra imate, mislim jeste da je malo, ali imate 3 nijanse koje možete da probate. I dobije se ovo, mislim, za usta, što izgleda kao nešto što je za decu, ono kad smo kupovali onu šminku. I evo, ovo je, tu su ruževi sa ovim. Ok, idemo da, ja ne mogu, ljudi moji, ja ne mogu da verujem što sam sve ovdje dobili. Sljedeće je parfem, ajde nije ništa novo, dobiješ i u Sephori i Douglasu njihov parfem. Dalje, dobili smo All Hours Foundation, da se proba njihov puder sa SPF 40. Jest da je mala tubica, ali nema veze. Dalje, mislim da je ovo, jeste, maskara. Da vidimo kako izgleda. Da, ovo je wand, odnosno ovo je četkica, ovako izgleda. I mislim, tubica je sasvim ok, to je kao neke mini proizvode koje bi uzeli u Sephori ili to. I za kraj smo dobili isto parfem koji je zapravo mnogo veći nego ovaj prethodni. To je ovaj Black Opium. Wow! Evo u ovoj bočici se dobije. Mogu ja to da otvorim? Nemam pojma. Dobro. To je, kako sam ja ovo pokidala sad. Moguće. Lepo miriše. Možda i nisam. Sam pokidala, ja sad nisam, tako se otvara. Dobro je. Mislila sam da sam pokidala. Ali da, dobili smo taj parfem i to je to. To je to. Mislim, stvarno mogu reći da dobro pokazali što se tiče poklona, nije prošlo kao Swarovski, znači ono i voda i ovo i mislim proizvodi. Mogu vam reći da sam prijatno iznenađena što se poklona tiče. Tiče samog eventa, ne znam šta da kažem, očekivala sam iskreno mnogo više, pošto sam vidjela kako je izgledalo u Parizu, mnogo je i veće bilo i više su dali, da kažem, značaja tim ruževima nego što su ovdje. Nije ih toliko bilo ni onako na display da sad vi možete da vidite, da ih probate. Bilo je, ali ne toliko, nije bilo onako baš in your face. Mislim da su mnogo bolje to mogli da odrade. I dobro, šta sad sam da dođem da vidim, zato što je ovo verovatno posljednji event koji ću vidjeti pre nego što dođem kući. Za nedelju dana dolazim nazad za Srbiju i mogu reći da će mi jako faliti Milano, ali vraćam se već u septembru za Fashion Week. U augustu svakako i neće se ništa ni dešavati, grad će verovatno biti pust, pošto svi putuju i znate Italijane i njihovu Ferragostu. U augustu neće biti nikoga ovdje, pa se ništa neće ni dešavati. To ja sama sebi govorim, da olakšam sebi dolazak kući. Eto, ništa, to bi bilo to za danas i čujemo se ovih dana kad bude nešto drugo zanimljivo. Ćao! Hello ljudi! Kao što možete da vidite, druga pozadina je, a to znači samo jedno. To je da sam se vratila kući. Rekla sam da ću nešto obilaziti i snimati posle YSL eventa.
to se nije dogodilo, pošto sam se pakovala i došla nazad kući. I evo sad već ima 2 nedelje kako sam se vratila i naravno dok sam se sa svima ispozdravljala i izdružila, pošto nisam 7 mjeseci bila tu. I sada sam shvatila da ja nikada nisam završila taj video. Odlučila sam da danas zapravo probamo te proizvode koje sam dobila, zato sam i bez šminke. Da vidimo da li uopšte ti proizvodi su nečemu. Ako jesu, da možda ja ili vi kupite redovne veličine tih proizvoda. Neću da dužim, pošto imamo samo par proizvoda, tako da ću da preskočim delove šminkanja koje ne uključuju ovaj proizvod. Ne dužim dalje, ajde da se našminkamo. Krećemo od pudera, ali prvo ću da stavim korektor da bi puderu dala fair šansu, pošto ja uvek ispod pudera stavljam malo korektora, čisto da malo pokrijemo. I sad ćemo da vidimo kakav je ovo puder. Nisam zapravo ni pogledala ni boju, valjda, pa izgleda da će biti ok. Možda će biti malo, mislim, teško da bude tamnije od moje kože, ali ne čini mi se da će biti strašno tamnije. Dobro, sviđa mi se za sada, malo je tečniji do duše, kao što možete da vidite. Ali bukvalno se, pošto unutra ima SPF 40, miriše jako na kremu za sunčanje. Bukvalno na Eucerinovu kremu za sunčanje koju ja koristim, isto tako miriše. Sad ovdje je pisalo, ja mislim da je ovo all day long wear. Ne piše ni da li je full coverage ni ništa, ali ajde da vidimo. Ali mi se sviđa za sada, laganje. I jako lepo mirišem. Možda ima malo jači miris, kao da je naparfemisan. Ako ne volite šminku koja ima mirise, odnosno scentove, on ne bi vam preporučila, pošto sad mirišem ovo, ali dosta je jako zapravo. Ali fino, meni se sviđa. A mogu vam reći da sam zadovoljna. Iskreno nisam mislila da će biti ovako dobar. Meni se ovo jako sviđa. Wow, ok. Iskreno nisam očekivala ovo od fashion brenda, pošto znam da obično šminka od ovih brendova baš i nije nešto, mislim, skupa bez razloga. Ali puder mi se stvarno sviđa, pogotovo što još ima unutra i zaštitni faktor, pa ne moram da stavljam ispod kremu za sunčanje, nego samo stavim puder i samim tim odmah mi je to i krema za sunčanje. Zadovoljna sam. Znači, All Hours Foundation. Evo ovako izgleda tubica. Ocena od 1 do 5. Ja ću ovom puderu da dam ocenu 4,5. Čisto, eto, da ne bude da je skroz, nije full coverage. Znači, ako volite ono baš jak puder, ja ne volim. Za mene je ovo sasvim ok pokrivna moć. Malo ćemo staviti korektora i to će biti to. Idemo dalje na sljedeći proizvod. Sad moram da završim ceo make-up, pa se vidimo kada dođemo do maskare. Stigli smo do maskare. I sviđa mi se zapravo što je ovako mala, nekako lakše mi je da priđem oku. Baš mi se sviđa maskara i produži mi trepavice i nekako izgledaju punije. Mislim, na video ne izgleda nikako, pošto ja imam jako male trepavice i idu ovako ravno. Ok je, slatko je, podiglo mi je trepavice, mislim, uradilo je nešto, ali ne verujem da bi, kada ovo potrošim, kupila ponovo. Dalje imamo usta i imamo da biramo između ove 3 nijanse. Ja mislim da ću da probam, napačke sam, uglavnom ove 3 nijanse. Ja ću probati ovu koja se zove Nude Lavaliere, francuski je. Mislim da će da bude ove boje. Ovo je od Charlotte Tilbury. Surprise Me je nijansa. Mogla bi malo da zarežem olovku. Imam blage veze kako ćemo ovo da nanesemo. Kako su oni ovo zamislili. Be right back. Ok, ovo je bilo jako nepraktično i
glupavo za otvoriti. Mislim, pogledajte kako sam ga izbušila. Sad treba samo tu da umočim četkicu. Miriše na Ice Tea. Bukvalno ruž miriše na Ice Tea od breskve. Možete da vidite koliko se sija. Evo, ovako izgleda. Čak zapravo je i iste nijanse kao ovo od Charlotte, možda malo je tamnije. Više one teksture kao lip balm. Sviđa mi se, uopšte nije onako teško na ustima. I lepe je boje i predivno miriše. Mislim da će to, ono, ako budem bilo šta je pojela, da će da nestane, tako da treba da stavite ispod neku olovku i onda preko toga da stavite ovaj ruž, ali mi se sviđa i boja i, kažem, nije uopšte teško, jako hidrira usta i zapravo mislim da bi ovo kupila. To bi bilo to. To bi bilo sve od proizvoda koje sam dobila od YSL. Sve mi se sviđa, sve je stvarno super. Da budem iskrena, da li ovakve proizvode možete da nađete i po manjoj ceni, da nisu YSL, 100%. Ne moram ni da razmišljam. Ovo što sam probala, sve mi se dopalo. Puder mi se možda čak od svega najviše dopao, jer evo sve ostalo što sam stavila na lice jako lepo je uspelo i da se izblenda. Korektor je lepo legao i stvarno uopšte ne osetim da imam puder, što je meni jako bitno. Ja ne volim kada, pogotovo sada kada je ovako toplo vreme, volim samo nešto malo od šminke da stavim, pa puder mi se iskreno baš dopao. Najviše od svega ovoga mi se puder dopao. Maskara, kao što sam već rekla, dobra je, ali verujem da možete naći bilo koju maskaru koja će isto ovo da uradi. Nije ništa uradilo. Wow, sada sam se oduševila. Jedina maskara koja je to uradila je Benefita, ova Bad Girl Bang. Ova maskara je jedina koja stvarno radi wonders sa mojim trepavicama. Ja kada stavim ovu maskaru, meni se trepavice bukvalno zalepe ovde za obrave i tokom dana mogu da vidim da mi bukvalno ostalo ovako crno od maskare kako mi trepavice udaraju u kapke. I ova maskara je stvarno nešto drugačije, nešto što nisam do sada probala. A što se tiče ruža, ovo mi je bilo star of the show, za ovo je bilo ceo taj event. Kažem, slatko je, lepo je, ali verujem da je tako nešto isto može da se nađe čak i u Kiku, da ne morate baš da date 50 € na ruževe koji će baš nešto preterano da urade, ali sve u svemu ništa nije flop, ništa nije da mi se nije dopalo, da je bilo ono baš kao omg, šta je ovo. I puder i ruž imaju neke kao parfeme unutra, imaju neki miris. Znam da neki ljudi to ne vole, kod šminke meni iskreno ne smeta, čak šta više. Volim da malo miriše, mislim sada evo naravno ni puder ni ruž ne osetim više njihov miris, ali kažem to je ono što eto da možda zašto su oni skuplji, jer svi ti kao luxury brendovi za šminku obično malo jače naparfemišu svoje proizvode, ali da, to bi bilo to za ovaj video. Idem sada na mali odmor, jedno mjesec dana, najvjerojatnije neću ništa snimati do tamo negde septembra, a onda idem na little vacation nazad u Italiju, ali ne idem za Milano, ići ću malo po Italiji pre nego što mi krene fakultet, čisto eto da vidim nešto drugo sa Milana, pošto nisam stigla dok sam bila tamo i negde sredinom septembra se vraćam za Italiju i onda ću ponovo krenuti da snimam, tako da ja ću sada kao pravi Italijan ceo avgust da imam Ferragostu i ništa da ne radim, da samo idem na kafice i da se družim sa ljudima. To bi bilo sve za ovaj video, hvala što ste gledali i nadam se da se vidimo u mom sljedećem videu koji će biti putovanje kroz Italiju. Ljubim vas i vidimo se. Ćao!